Gde si pionirka, Danijela? Dobar dan, drugarice. Drugarice moja, sećaš li se ti tog vremena? Jesi li bila pionirka? Pa nisam. Nisi? Nisam, ja sam rođena 5 godina poslije njegove smrti. Dobro, ali lepo ti stoji svakako. Hvala. Da, ali rekla si mi nešto da imaš sad neke veze sa svim ovim. Pitala si, jesi vi to mene namerno zvali ili... Pa, mislim, slučajnosti neke male. Obzirom da je drugo zasedanje Ajvano ja bila u Jajcu, a ja sam iz te regije Donjeg Vakuf iz okoline Jajca. Još prezime Glamočak, potiče iz Glamočak, koji opet sve u toj okolini, pa rekao da nije slučajno ili stvarno namerno ste birali. I bilo ispalo je slučajno, ali da, zato što znamo da ćeš ti nekako tematski dobro da uradiš ono što je potrebno i vidim da si se potrudila. Danijela Glamočak, poslastičarnica, slatka strast i šta sad lepo pravimo nešto baš iz Titovog vremena. Da, pa njegovu omiljenu tortu. I zove se Titova torta, on je, baš sam i čitala o tome da je jako voleo. Doduše, recept je malo jači, tako da sam ga ja malo, uz dužno poštovanje receptu i majstoru koji ga osmislio, malo korigovala. I Titu, izvinite, druže, Tito. Prema svom ukusu i prema možda i malo sadašnjem trendu ukusa u toj torti, tako da, ali super je, mislim, baš onako bude, jaka je torta, moram reći. Dobro, vole naši ljudi jako tortu. Da, da. Tako konkretno, što bi rekli. Titova torta. Titova torta, da. Može. Počet ćemo od kore, taj deo mi je ovde. Dobro. Za početak sam obutila 4 belanca i 100 grama šećera. Znači, ovdje već ima to. Već smo umutili, da. 4 belanca i 100 grama šećera. I 100 grama šećera. I to ostavimo sa strane. Dobro. I uzmemo preostala, znači 4 žumanca iz jajeta, to je 4 žumanca, i umutimo sa 100 grama šećera. Isto. Dakle, 100 grama šećera ide u belance i 100 grama šećera u žumance. Da. Jako je bitno da prvo umijete te belance, mislim, pa da kasnije sjedinite i ne morate prati mikser. Tako je. Kad je obrnut, onda mora. Tako i drugarice Danijela. Da, da. E, to je dovoljno. U ovaj recept ide kafa. Obzirom da ja ne pijem kafu, ja sam ga prilagodila malo pa sam stavila onu čokoladnu kafu. Imaju kesicama se kupe kafe sa ukusom čokolade. A to? Aha, dobra ideja. Pa nekako ajde da mogu i dece, možda će se manje kafe osjećati, a ja stvarno ne pijem. I onda, mislim, prvo pravim nešto što ja jedem. To bi ja pravila za druge. Ali oni koji žele original recept stave sad kafu. Kafu, da, pravo. 5 kašika hladne kafe ili ona 1 kesica te instant neke kafe. Aha, znači upravio recept, ide napravi se kafa. Da. Domaća kafa, pa se 5 kašika sipa unutra. Jeste, da. Da se ohladi, tako po receptu. S tim što sam ja već uzela samo tu... Instant. Da, pomiješat ću sad. Samo mi daj 1 kašicu, molim te. Evo. Izvoli. Hvala. I onda to samo napravimo kafu. Sad ja slabo, mislim, ne pijem nikad, jer nešto nisam... Evo, jedino sam ovu probala 2 puta. Dobro, ali tiramisu, kolač je lepi, ide kafa. Pa ide, ali ja ne idem. Ili stavim nešto bez ili... Dobro. Ako baš za sebe pravim. E, i onda ovu kafu koju... Ali super bude, s ovim sam se baš oduševila. Kad sam pravila kod kuće sad da probam. Dobro. E, znači stavimo to u žumance. U Titove vreme nismo imali ovaj instant kafe sa još dodatkom čokolade ili ne? Da sam rekao, malo sam je modernizovala. Da. Ne zaboravila sam da napomenem da to je 5 kašika kafe. Da, to je 5 kašika vode stavite sa ovom instant u suštini, to je to. E, sad suvi deo, 100 grama mlevenih oraha. 100 grama mlevenih oraha. Tako je. Ali čekaj, nisu ovo skroz mleveni? Pa mleveni, ja sad... To je sitno seckano nekako. Sve jedno, piše mlevenih i ja, eto, do te mere sitno seckanih. Da ne bude baš presitno, vidim. Da. Pa da se ipak malo onako hrskaju kad se osete. 100 grama brašna. 100 grama brašna, 100 grama mlevenih oraha. I 1 prašak za pecivo. Dobro, ceo? Ceo. Ceo prašak za pecivo. I to sad umutimo ovako na slabije. Slabije uključiš mikser. Kod vas je taj na slabiji, da, samo jako. Pa jak je. Kod nas je sve jako. Šta da ti kažem, Danijela moja? Svaka čast. I sad dodamo, bez miksera, ćemo, samo da ne padne, staviti 3 kašike ulja. 3 kašike ulja. Znači ovo je korata što se priprema. Malo izmešamo sad dalje ručno s kašikom.
Znači sad ne sa mikserom? Pa da ne, zbog sad ćemo i belanac dodati da ne padne masa. Dobro, dakle tri kašike ulja i sada ova belanca koja si umutila na početku sa 100 grama šećera. Kora bude ekstra. Bude toliko lepa, ja sam se oduševila. Pa ćemo jedan deo zadržati za nas danas. Znači, znao je ti to šta valja? To sam htjela da kažem. Prvo, znao je šta valja, da, a i jake, pa što su slatko jeli tad. Možda su to te naše stare, pa jake torte, ali ja nekako svaku volim da malo ublažim. Ublažila sam krem i ove, vidjet ćeš. Da, jesu se jele jake torte i pravile su se sve kore. Nije bilo ovo kao danas nešto. Baš u razgovoru s mamom, baš to pomenem. Kažem, ali nekad su se torte jele jednom u, ne znam, za praznik, za neku proslovu, a danas malo, mislim, svakodnevno je na trpezi. Tačno. I sad se ovo stavi da se peče. Jedno 40 minuta na 160 stepeni. Stavljaš u pleh? U pleh, da. Dobro. Evo. Da, ovdje ide baš malo brašna, tako da one budu onako više pusilica kore, samo sa orasima. Pa da, super je. Odlično. Uključila si rernu na koliko? 160. 160 stepeni. Pa možete uključiti više da se ugreje, ali pečemo na 160, jedno 40-ak minuta. Desetak? 40-ak. A četiri, to je 40, nije to baš ako. 40 minuta. Možete staviti naravno u širi pleh. Dobro. To je u ovu širovaj rajf, kako se zove kalup. Ja namjerno stavim u tanji da bi presekla na pola pa možda dobila tortu na sprat. Ili jednu polovinu pojela, a drugu nafilovala. Toliko je lepo. Da, baš je lepo. Zato sam to namjerno izdvojila. Da. I ona sad kad se bude peklo, on će da naraste. Znaš koliko je još onako, možda će čak preći ovaj rajf. Da. I onda se baš dobije onako na visini lepo. Da. Mislim, ako vi razlijete to, naravno, ceo pleh bit će tanja, pa klasično kao što pravite. Ali da ostane onako za kasnije. U suštini, dakle, može i ceo pleh. Naravno, ja samo pravim čisto onako manjeg oblika. Dobro. 40 minuta na 170 stepeni ili 150, šta si rekao? 160. Ali naravno, svaka rerna, svako zna nešto što se peče 40 minuta, kolika temperatura će biti. Sad ćeš da probaš. Znači, skinemo. Daj. Samo da izvadim ova. Znači, pomiriš, molim. Kako dobro, ali da, pogotovo na škapa. Ja, potom je posjeća na neka vremena starija, ozbiljno ti kažem. Kako, bre, starija vremena, ti si... Od juče, mlada. A tako mirisala uvek kuća kad se prave torte. Pa da, verovatno. Pa to su ti stari reseti, da, danas je to. E sad, sad ćemo preseći ovaj tortu. Možemo koncem. Da, odlično. Pa zato što možemo i nožem, naravno, ali ovaj tip ovako kora ja volim. Pogotovo što je lako prođe konac. Da, da. Ja ću da ti pridržim. E, bom ti meni kapu pridržiti. Mada smo imali one plave kape, ovo su pravi partizanske lajde. Čuvaj ti. Držim. Hajde. Sad ćemo jedan deo zadržati za nas. O, znači ima viška. Da, uvek. Uvek ja pravim s viškom. Čekaj, uzim. Ovako. Vrati kapu. Gde si poslala drugarice Danijela bez kape? Ovo ćemo deo mi za nas. Ali pogledaj kako je unutra na preseku, molim te. Kako je dobro. Fantastično. A probaj. Je li ovo deo za nas? Da, taj je deo za nas. A ja ću opet, zato što se oduševila jutro, što mnogo mi se dopala. Još ova kafa, čini se da skroz drugačiji taj neki. Ovako sa strane je malo blago, lepljivo kao karamela. Meni si se dobro. Kažem ti, nisam ranije pravila ovaj recept. Meni je strašno podsjeća. Ja sam ga kao mala često jela. Ja sam ta malo starija generacija koja je išla u pionire. Koru smo ostavili. Znači, mi smo već i presekli sve. Ostali smo nek se hladi. Sad ćemo da pripremamo krem. Još to lepo. Hajde. Uzet ćemo da kuvamo. Pošto se stoji fil iz dva dela se priprema, tako da, je li ovo uključeno? Ne znam, jeste. Samo ću ti malo pojačati. Ne treba prejako da bude jedna petica, pošto je ovdje baš jaka. Dobro. Evo. Dakle, krem ide iz dva dela. Da. Znači, u prvi deo, samo da im da ne počne da mi zagara, da. Ugrejala se, dobro. A, ugrejali smo. Imam neko strahopoštovanje ovako. Stojim i kuvam pored Titove, malom sam... Da, još njegovu tortu. I pravim Titovu tortu. Ništa, ja ću sad ovako sa strane ovo. Da. Nasućemo sad ovako. Može, dobro. Može.
Sjedinit ćemo sve odma. Čekaj, govori samo šta? Ide 400 ml mlijeka. 400 ml mlijeka. Koliko brašna si sad stavila? 100 grama brašna. 100 grama brašna. 200 grama šećera. 200? 200, da. 200 grama šećera. Kažem ti, jaka torta i dva žumanca. Samo žumanca? Dva žumanca, da. Dakle, 400 ml mlijeka, 100 grama brašna. 200 grama šećera, dva žumanceta i to je to. I to je to. Dobro. Sad samo da razbijem sve ovo. U suštini treba da se u hladnjačini razbije. Nama je malo stajala. Mm-hmm. E. Sad, obzirom da je vaša ringla jaka, ovo ćemo voditi računa o kremu. On će biti očas posla. Očas posla, da, samo da ne zagori. Držim da ima i brašna, pa znaš da... Da, da. Brašna brzo zagara. Znači, konstantno treba miješati. Mm-hmm. Evo ga, već je počela da se malo zgušnjava. Sad će to brzo. Gotov je krem kad se odvaja od šerpe. Znači, to je bukvalno kao profiterol, ono kad kuvaš ili princeska loša. Pa da, onaj vanil krem, u stvari. Ovo je sad onaj deo kad treba da ne zagori. Treba čvrsta ruka. U mikser, da. I znam se posle ovoga iznervirate neku kuću. Znači, da ga oduvaš. Tačno. Mišići samo takvi. Ili kad su poslastičari, nekad sve ovako, bez miksera radili, to su... I bila ona žica, znaš kad lupaš onako umjesto tom, da. Sećam se vrlo dobro. Ovo je još malo gotovo. Mamu zaboli ruka, te je bila onako jedna spiralna žica. I kad zaboli ruka, onda da tati, onda tata. Pa kaže, evo ti nazad, pa tako u krug. Znači, ovo se sad već počelo se odvaja. Dobro. To sad ćemo staviti na hlađenje. Uvijek uzmete tako neku širu tepsiju, keramičku ili bilo... koju imate i... Sve se stavite. Da se hladi, da. Evo ga, nije zagorelo ništa, odlične smo. Znači se da mladici održava i dan danas u tiftu, na primer, naprave celu onako priredbu jednu, prigodnu. Označavaju ljudi, tako prisjećaju se. Ima mesta. Mada u kuću cveća i dolaze ljudi i dalje. Pa doj. Čak i neki stranci, videla sam i tako. A imaju mesto u Beogradu, Korčagin se zove, i oni su nam doneli sad sve ove elemente ovde da malo upotpunimo scenografiju. Ovo super. Da. Treba obići sva ta mesta. E sad samo, da ne bi se hvatala korica po ovom kremu, uzmemo, namažemo puterom ili... Možeš da mi daš... Hoću, šta treba? Kaščicu jednu. Mala. Može velika. Može da. Dok se on hladi, da se uhvati neka korica. Evo ovako ga namažemo. Preko? Da, ko koristi puter. Da. I onda da... Neće se uhvatiti ono. Da, da se hladi, neće biti one... Odlično, dobro. I sada pripremamo drugi deo. A drugi deo je? A drugi deo je... Uzmemo 100 grama otopljene čokolade, jedno mi je tamo. 100 grama otopljene čokolade. Da. Znači, 100 grama otopljene čokolade za kuvanje. Mislim, ja sam ovdje stavila belgijsku jer ja baš nju volim. Onako lijepo, naravno, belgijska je belgijska. Uvijek upotpuno svaki ukus da bude super. Ja, znaš što sad uzmi? Uzmi ovako, namaži ovo. Imam još bolje, vidi ovako, staviš ovako komadiš i onda staviš, ubaciš unutra. Pa onda ovako zamuljaš i vidi sad. Pa da, ostavite oči, pa znaš ti. Dobro. Onda stavimo puter. 130 grama putera. Po originalnom receptu ide duplo više. Međutim, meni je stvarno bilo prejako. E onda sam ja stavila 130 grama putera, ali sam drugu polovinu zamenila sa slatkom pavlaku. Tako da mi bude vazdušasto i malo laganije, jer je baš jako. Prejako ti je bilo. Meni baš bude jako, da. Nisam navikla, obzirom da i ne pravimo tako jake torte. Onda sam baš to prilagodila. Ok, dakle, onaj ko hoće original recept, stavio bi 230 grama putera i 100 grama otopljene čokolade i to bi bio film. Da. Onaj ko želi malo moderniju varijantu, malo laganiju, evo ovako kao što si ti rekla. Da, to je po proizvodnju. Ja sam dodala 150 grama. Sad neko može, ako može manje, više, sve jedno. I ovo ćemo umutiti, pa možemo i mikserom, što da ne. Dobro. I ide još jedan šećer, vanil šećer. Dobro, vanil šećer unutra. I to se sad umuti. Izvoli. Može ovim. Može. Brzo se to muti. E,
To je gotovo. Sad onaj krem bi trebalo malo još da se ohladi, onako hladan da se sjedini, ali mi možemo i sad da ga povežemo. Važi. Jer ako se on tako razvuče tanko po većem plehu, onda se on brzo. Da, brzo se ohladi. A kaži me, kada odeš na tu slatku pavlaku? Na kraju. Na kraju skroz. I onda na kraju proizvoljno, onda ocenite da li vam je prejak ili vam je dobar ukus, pa onda na osnovu toga. Dobro. Na kraju kraju, ko ne želi, ne mora ni da doda. Pa da, mislim, nek stavi onda sve pute. Apsolutno. Ali nešto mi to, meni delovalo jako sad. Da, da. Evo, ako ćemo sad to. Samo malo da se hladne. Da brzo se ohladi, tako da stavi neku širu tepsiju. To ti je pametno da ne čekaš. Da. Evo. E, i sad ga mutimo. Mutim. Probaj sad da vidiš razliku. Da probam? Da. Sa i bez. Evo, ja ću ovu kaščicu iskoristiti. Još se dobro miriše. Ali onako jači. Ozbiljna torta, što bi se rekao. Ozbiljan. Ne smetam. Lepo je. Naravno, da. Ali? Lepo je, lepo je. Znači, dovoljno vam je ovo za krem, da znate. Ali ako želite... Pa ćeš vidjeti, meni bude onako malo... Slatka pavlaka, koliko si umutila? Pa ovde sam umutila, imam jedno 300, 400 zapravo. Od prilike sam stala, pošto ću mazati po torti. Aha, nećeš sve da staviš unutra. Da, 150 sam ja odvojila po receptu, eto sam stavila da bude 150. 150 grama. Odnosno mililitara. Ali to svako može, u zavisnosti od ukusa. Evo ga, probaj sad razliku. Čekaj, novu kašku moram. Mekši. Sad ja znam ovu razliku. Laganiji je, baš je mekši. Jeste. Mekši, da kažem. Pa baš mekši. Da. Prosto nije gust onako. E, i to je to. Sada, ja sam naišla, istraživajući, Titova torta i Titov kolač. Titova torta, koliko sam primetila, imaju dva reda kora, a Titov kolač je kora, fil i gore šlag. Aha. Tako da, to je jedina razlika na koju sam naišla, a ista stvar. A sve je isto drugo. Tako da, verovatno su tako izvali. Zbog toga. Da li se nekad jela torta kolač? A torta koja ima više slojeva, a kolač nema. To je bila jedina razlika. Baš to. Uzet ćemo plek gde ćemo filovati. Plek. Stavite najbolje uvek jedan kalup. Jasno. Ja uvek stavim ove, to sam već pominjala, folije, zato što mi se lakše skine, ne moram, mislim, mora da se pere, ali opet lakše mi je. Da, da. E, i uvek okrenete ovu stranu koju ste isekli gore, da lepo upije krema. Da, da, zato što zove korica, pa ne bi upila dobro. E, i evo možemo i ovim, što da ne. Naravno. Sve ćeš staviti? Pa, znaš, ostavit ću malo. Naravno. Družimo se već drugu sezonu. Tako je. Stvarno bi bilo bez sve da se pravim da te ne poznam. Tako je, potpuno slažem. Dakle, oni koji hoće da prave kao tortu na starinski način, sad ću uzeti drugu koru pa staviti na ovo, pa onda još fil preko, ali... Da, iseći će malo po sredini jednako, verovatno. Evo, stavit ćemo još. To je sad proizvoljno, ko kako želi. Titovu tortu da napravi. Stavi još malo, meni je dosta polova. Stavit ću, stavit ću. Dosta meni polova. Dobra. Znači, ono, u odnosu na... Pa si raspoložena. To, to, to. Za druge. Pa mora je Titova pionirka da bude... Pa da. E. I sad na ovo uopšte ne morate čekati da se stegne ili... To je lepo. Ne, ne morate čekati za drugi deo, a za tortu malo mora se sačeka. Taman sam se ponadala. Da. I umućena pavlaka. Kažemo, ja sam muku primala 400 grama, pa sad proizvoljno isto gore stavi čisto da se pokrije taj deo. Dobro. E, sad po receptu ide šlag ili slatka pavlaka? Šlag. Šlag. Jer se nešto ne sjećam? Nije, nije bilo šlag. Da je bilo slatke pavlake. Pa to je ta inovacija u ovom receptu. Instant kafa i slatka pavlaka. Da. Evo ga. Sad, ko voli, može još dodati. Sad ćemo i stavimo se malo ona stegne. Stegne. Ćemo zavrziva u frižider, da ne zaboravimo zavrziva. Može, u pravu si. Evo te pašla. Evo je. Ja, pa ti već imaš gotove. Ovo neki stegne za kasnije. Da. Ćemo da vidimo.
Lepo, lepo. Da skinemo ovaj. To je kao kad sladoled... Da, da, da. Ali vi bacate kada skidete, ne bacate? Prvo... Pitam, dobro. Pošto nije bila u zamrzivaču, skroz, pa se nije baš zaledila. Znaš, kad se zaledi, onda se lakše skine ovo. Možete uzeti pa prosto... A sad ćeš ovo malo da izravnaš? Malo da izravnam, da. Dobro. E sad, ja nešto nisam videla ovaj neku posebnu dekoraciju da imaju. Uglavnom su posipali rendanom čokoladom. Tako se nekad radilo. Ja znam da je moja mama, koja šta radi, ona renda čokoladu. I to ne može bilo koja. Mora ona za kuvanje isključivo. Evo je. Tu je, eto. Da. I tako ćemo i mi. Eto. I dan danas ona renda na sve čokoladu. Evo, ja u kuhinji makaze dosta koristim. Bijeli luka treba da... Ovaj je bijeli, mladi luk, seckaš, samo makaze. Makaze, pa da, pametno. E, i onda po cijelu, onako da bude. Ja volim ovu nožem seckanu čokoladu. Onako mi je onda hrska. Jeste, budu krupni komadići. Ja, što je lepa ova Titova torta. Zna Tito što valja. Zna Tito što valja, znao je da. E, ovo seckamo, a? Nego šta? A ovo vamo ćeš ti posle sendić neki slatki. Ne brinem, da. Za ovo nema da brineš uopšte. I ja rekao da ne ostanu. E, sada može, onda... Izvoli, tanjir, pa da sečeš da odneseš drugu Titu. Može, mogu nož da dobijem. Nož, izvoli. Hvala, čekaj da ga uzmem malo pod vrelu vodu. A da se lakše seče? Da. Dobro. Imaš tremu? Pa prvi put ovo radimo. A ne, drugu Titu nosiš. Ajde. Jel malo parče da se ne obrukam? Tražit će ti to još. A pa da, nije, nije. Kako ćemo, ćemo, ajde. Može tako. A lepa iznutra. Da, lepa je na presjeku, kao što sam videla. Je li tako? Da. Divno. Blago ti. Ovom našem ovdje.